Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. Ja mislim da sam jedini youtuber, pogotovo sa Balkana i Srbije, koji zaista snima video čim otvori oči. Znači vidite da sam naduvena, vidite da sam i dalje u krevetu. S obzirom da me nije bilo na YouTube-u na 2-3 nedelje, izgubila sam naviku da snimam i onda sam se plašila. S obzirom da ćemo danas, kao što vidite po nastavu, da radimo nešto prezanimljivo s mojom kosom i s mojim imidžom generalno. Zaista sam se uplašila da mogu da zaboravim da počnem da snimam, što bi bila katastrofa, iskreno. Mislim, ne bi bila katastrofa, ne bi niko zbog toga imao loš dan, ali bih se smorila, iskreno. Tako da sam stavila na ovu stolicu pored mene kameru, tako da sam, evo, čim sam otvorila oči, nisam se ni umila, ni oprala zube, odmah sam uzela kameru, tako da danas ću se farbati, mogu odmah da vam kažem, mislim, svakako će verovatno vas, većina vas prebotati ovo što ja trebam to pričam i prebatiti se na actual farbanje. Htela sam samo da vam kažem da se zaista nadam da nećete biti grubi prema meni, da će vam se dopasti transformacija. Ja još uvijek nisam sigurna kako će to izgledati, ali zaista smatram da imam 26 godina, još sam relativno mlada i mislim da mi je još uvijek onako oprošteno, mada oprošteno i da se osoba od 50 godina ofarba u kojoj god boju hoće, ako mene lično pitate. I to je stvarno tako, ja sam baš onako open-minded, kako to da kažem, i baš onako nemam predrasuda, ali opet s druge strane svesna sam da smo na Balkanu, da smo u Srbiji i da ljudi zaista imaju predrasude, da će imati predrasude čak i prema meni, možda koja sam majka, 26 godina, farba se u neku ludu boju, mislim, luda boja. Ali prosto mene to zaista ne interesuje, zato što je to moj život, moja glava, tako da definitivno u današnji dan idemo zajedno. Inače, danas je petak, ja nemam pojma koji je danas datum, znači potpuno sam, mislim da je 24. danas, nisam sigurna. Vi ćete verovatno ovaj video gledati ako ne večeras, onda sutra, onako prilično live. Trenutno je oko 9 ujutru, u 2 imam zakazano, Aurora ide sa mnom. I da, juče sam se sučula sa Anđelom i sa njenom najboljom drugaricom, i Anđela mi kaže kao ja, pošto je meni Sanela komšinica, ja sam mnoge svoje prijatelje navukla da idu kod Sanele, zato što kad me je farbala ili mi nešto radila, svi su bili oduševljeni i svi su želeli da idu kod nje. Tako da ona i njena najbolja drugarica, koju ja inače naravno znam, će doći kod Sanele i pričala smo i kaže Anđela, e, kao ja imam sutra zakazano, ako hoću posle toga da se vidimo, zato što je meni Sanela komšinica. I ja kažem, ajde, pa kao koliko imaš zakazano, ja imam u 2, ona kaže, ja isto u 2. Tako da, hit života. Ponele maske. Idemo. The club isn't the best place to. Kraće govori tu je mama samo možda misli kraće. Iskreno ne pamtim kad mi je bio neki izraz. Ono, plava sam, pa ono, farbam se tipa koji ti naš, ono, pa nisam. Sad ćemo pokoliti. Čekaj da samo da prebacim napred, vidim kolika mi je. Znači meni je dobro. Što su vam odsečene glave obema, da se vam budu još poziti. Još bolje. debatujemo da li ćemo na paži, ne, sad ćemo definitivno da skraćemo, pa ćemo onda sljedeći put na paži, može? Pa dobro, ali barem ovako. Može. Ok, spremni smo. Ajmo. Jesi spremna? Ja još sam. Za promene uvek sam spremna. Ali imaš? Gotovo, ne nešto skidati. Ima još uvek. Nema. Kad te ti će utešiti, to je ono. To ti je to. Pa gdje si mama? Pa gdje si? Pa tu je mama. Molim se sreću. Dobro sam, kako si ti danas? Dobro. Nije loše? Pazi, živaj. Koliko si bombona pojela?
Mnogo. Super. Još jednu i još jednu. Mi smo novi vojaži Brespica, ali bukvalno. Pa zar ne liči na vojaža? Bili smo i mi kod Canele. Dobro, da, a, fuck. A si mislila da si tako bezgrešna? Ja uopće ne znam kak ti snimaš ili ne. A, pa evo, piše rec. Rec. Reci nešto. Evo, ja sam isto, a Le je potpuno vojaž. Wow! Kako je dobra kamera. Koliko košta ta kamera? Oko 500 eura. 500 eura kamera? Da. O, to je mnogo skupo. Ja sam mislila, ako hoćeš za rođendan, ali ne. Ne, ipak ja svima ljudi, javljam vam se par sati kasnije. Shvatila sam da sam bila u salonu gdje su se kasnije pojavile neke nove mušterije, klijenti koje ja ne poznajem, pa prosto ne želim da snimam pred njima, bilo mi je neprijatno i nisam željela da njima bude neprijatno. Poslije toga sam otišla na kafu sa Leom i Anđelom, tako da ni tu nisam stigla da vam kažem utiske, ali evo željela sam sada da vam sjavim, da vam kažem da je dužina i boja tačno ono što sam ja zamišljala. Znači, još jednom u pitanju je Schwarzkopf palet R15 nijansa. Moram da kažem da sam se do posljednjeg momenta dvomila da li da radim onaj duži paž, u smislu da mi malo iznad ramena bude kraći deo i da se onda spušta ovako da mi bude malo duži do ovdje, recimo, ili malo kraći. Odlučila sam da to ipak ne uradim. Želim prvo malo da se adaptiram na boju, na nijansu i tako dalje, pa tek onda ću da pravim drastične promjene što se dužine tiče. I evo ljudi, evo me u svojoj sobi za šminkanje, Aurora gleda crtače, tako da imam minut da vam se snimim. Ovako bi to izgledalo sa nekim svakodnevnim, najobičnijim make-up lookom. Ja sam toliko zadovoljna da ja to ne mogu da objasnim riječima, bukvalno. Odlučila sam da vam snimim mini Q&A zato što sam otprilike pre mjesec dana vam postavila opciju na Instagramu. Nam se da se moja mašina ne čuje previše za veš. Tako da, eto, odgovorit ću na par vaših pitanja, a ostatak ću možda da ostavim za neki drugi video koji ću posvetiti isključivo vašim pitanjima, odnosno odgovorima na ista. Svakako, što se tiče teme koja je toliko popularna u posljednje vrijeme na mom Instagramu i generalno na svim mrežama, jeste zašto me nema i šta se dešava, ja zaista moram da kažem da se ništa konkretno nije desilo. Negdje sam se osjetila kao da sam emotivno ispržnjena i prosto ja nikada nisam bila osoba koja želi da prenosi svoju lošu energiju na vas. Znači, prosto smatram da svi mi youtuberi smo tu da vas zabavimo i da pored svih loših dešavanja u vašem životu, u ovoj državi, u svijetu, mi smo prosto tu kao neka vrsta zabavljača da malo vaše misli sklonimo dok nas gledate na neku lepšu i pozitivniju stranu. Nikome život nije savršen, ali ja prosto smatram da ja, ako imam loš dan, ne postoji nikakva potreba, niti ja imam potrebu da taj loš dan i lošu energiju prenosim na vas. Dakle, prosto taj moj neki raspored snimanja i svega ostalog meni nije bitnije od toga da ja budem raspoložena kada vama snimam. Ja zaista ne mogu da lažiram emocije, ne mogu da budem fake, nikad nisam bila niti ću, i zaista smatram da je jako, jako bitno da sam ja pre svega dobro raspoložena, da se dobro osjećam u svojoj koži, da mi je dobar dan, da nisam ustala na levu nogu prosto zato što želim isključivo, kao što sam već rekla, pozitivne vibracije i emocije da šaljem vama kroz ovaj mali ekran kroz koji me, na kome gledate, ili veliki, zavisi. Posljednjih mjesec dana sam baš bila loša, ali evo, bolje sam, hvala Bogu, žela sam da napravim promjenu i mnogo, kao što sam već rekla, mi se dopada, nadam se će se dopasti i vama. I eto, možemo da odgovorimo na par pitanja i da završamo ovaj video, kao što rekao, da ne bi trajalo predugo. Zatim, drugo pitanje je zašto ne napraviš video o tome kako si emotivno preživjela duplu izdaju. Mislim da svi koji me prate duže vrijeme znaju o čemu se radi. Ja sam nekoliko puta rekla i ponovit ću još jednom, ja taj video jako želim da snimim. Mislim da pre svega će biti interesantno story time vama, i druga stvar mnogo bitnija od toga jeste
da mislim da time, svojom pričom, svojim iskustvom i da kažem pričom o tome kako sam ja reagovala, kako sam preživjela, kako sam nastavila dalje, pošto je to zaista bio jedan jako težak period za mene i dalje je, kada se desite neki životni izdaj od strane porodice, partnera, prijatelja, nebitno, zaista to negde ostavi na čoveka doživotni ožiljak, kao što je u mom slučaju se desilo i zaista nikada neću moći da prebolim, ali ću prosto moći i već ja sam nastavila dalje. Tako da u tom smislu ja zaista želim da vam snim video, kao što sam već rekla, prosto nisam u mogućnosti zato što tek kada budem dobila presudu o starateljstvu, tek onda ću moći da pričam na tu temu, bez da moram da doživljavam neke neprijatnosti, da me neko tuži i tako dalje. Ja sam obećala taj video i kao što rekoh, ja prva imam potrebu da snimim taj video i da podelim sve što mi se desilo sa vama. Zatim još jedno pitanje i možda i posljednje na koje ću odgovoriti, pošto je malo opširna tema, u pitanju je šta se dešava sa svojom kozmetikom. Ja zaista vama dugujem objašnjenje vezano, to jest na tu temu, a vezano za moju kozmetiku. Ja sam svoju kozmetiku najavila, da li početak 2019. Čekajte samo da proverim da vas ne bih slagala. Ja moram da kažem da sam ja pre svega glavni i odgovorni krivac zbog čega još uvek nije došlo do te kozmetike, linije i svega ostalog što sam želala da izađe. Ne znam kako ovo da objasnim, a da ne uvredim nikoga. Ja sam želila da pravim, da osnovim svoj kozmetički brand u saradnji sa svojom dugogodišnjom prijateljicom koja se time bavi. Znači ona se bavi proizvodnjom organskih prirodnih proizvoda i ja se njoj jako divim. Mislim da je jako, jako uspešna u svom poslu. Verovatno većina od vas zna na koga mislim. Ali prosto, kako da vam kažem, prva i glavna stvar jeste to što sam ja manje više sa njom sve dogovorila, zaista ona je bila stvarno tu za mene i da me sasluša i da ispuni sve moje želje i da stvarno to sve izgleda onako kako ja želim. Zaista pričale smo i o pakovanju, proizvod je bio gotov, maltene, bukvalno. Ja sam već naručila neke količine od nje, da tako kažem, manje količine za početak naravno. Već mi je slala proizvode na testiranje, tako da stvarno ušla sam ozbiljno u tu priču, onako malo dublje, nije to bilo onako samo površinski ostalo na razgovoru. Najbitnija stvar koja zaista meni nije odgovarala jeste cena. Cena koju ona meni ponudila meni zaista nije odgovarala, zato što prosto ja nju razumem, to su zaista organski proizvodi, to je zaista nešto što vredi te pare koje ona od mene traži, ali prosto kada pravite proizvod, vi ako recimo, daću vam konkretan primjer. Recimo, meni osoba s kojom ja želim da sarađujem, da li je to fabrika, da li je to osoba, individua, nebitno, traži mi, recimo, ja hoću opravim peeling za telo, ona mi traži 700 dinara za taj peeling. To znači da sama proizvodnja, odnosno proizvod, košta 700 dinara. To znači da vi još morate da kupite ambalažu, nalepnicu i milion nekih drugih stvari. Ovo su sad dve koje mi prvo padaju na pamet. I da na to dodate svoju cenu. To znači da bi moji proizvodi koštali minimum 1000 dinara. Ja zaista ne želim, zato što mislim da je to jako skupo. Znači ja želim da prosto sama proizvodnja košta što manje, a da to bude što kvalitetnije, znam da mnogo tražim, jasno mi je, da kupim ambalažu, da napravim nalepnice i da sve to opet zajedno neka moja ideja je da moj proizvod sa sve poštarinom ne bude skuplji od 1000 dinara. Znači to je bila moja ideologija koja u saradnji sa mojom prijateljicom nikako nije mogla da se ostvari, tako da umeđu vremenu su se meni na privatnom planu, kao što sam već rekla, desila neka loše stvari, tako da sam ja od toga odustala. Potrebno je da pronađem nekog drugog s kim ću sarađivati, što je ozbiljna stvar, zato što prosto ja sad ne mogu da stupim u kontakt sa bilo kojim koji ima fabriku ili tako nešto, ili generalno proizvodnju, bavi se proizvodnjom proizvoda organskih i tako dalje, zato što ja pre svega moram da verujem toj osobi, zato što raznih ljudi danas ima, kao što već i sami znate, svi smo svedoci raznih prevara, tako da ja zaista ne ulazim, to jest ne želim da uđem u tako ozbiljnu stvar, to je već i biznis, sa nekim kome u potpunosti ne verujem. Tako da ja zaista želim da kažem da se ništa nije loše desilo u, da kažem, saradnji sa tom mojom prijateljicom, nego jednostavno njena cena meni nije odgovarala i to je potpuno, potpuno okej. Ali evo, ovo je jedina i prava istina na tu temu i zaista bih želila ovim putem da tu temu i završim. Tako da ovo su neka, da kažem, pitanja najčešće postavljena u posljednjih 6 mjeseci plus. I samim tim ovdje možemo da završimo video. Ja se nadam da ste uživali. Posle ovoga definitivno krećem sa redovnim uploadom od ponedeljka. Tako da vraćamo se punom parom. Ja se stvarno osjećam bolje i ova kosa me onako nekako baš osvežila, podmladila. I znate kako mi žene uvek volimo da napravimo. Ako počinjemo neki promjenu u životu, počet ćemo od kose, tako i ja. Tako da, eto,
Nadam se da ćete uživati u mom daljem sadržaju. Zapratite me na Instagramu @serbian.donja crta youtuber, izvinjavam se. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu.